Ajmo. Ajmo, pismo. Pismo, Mozart, ajmo, pismo. Ajde, po trčku daj pismo. Duvaj ga. Odvratno su da ovaj, po četvrti put moram slavim ovdje rođendan sa ovom nakazom. A, ja? Pa prvi put slavim sa mnom rođendan. Ja sam zahvalim, ko si ja u pravati. Ono što vam hvali, zahvalim samo Branka Vrića. Ali ne... Usmi, brate, papeći mi problem. Za glupost peti sam se drao. A Neli, hoćeš da dođeš na rođendan? Neću. A što? Želim ti sretan rođendan, sve najbolje. Ali voljela bi da dođeš. Ne. Ne ide, poslije onih riječi ne ide. Pa ti si meni to rekao, ne ja tebi. Ne, ti si izmislila. I ti si mene rekao. Ljudi, ajmo slono, ej! Sastanak, ajmo, ej! Koji vam je kurac peš? Ajde na uhranjeni! Bravo! Sveža Marija, se svađaju! Sveža! Branka, sva će rekli da dolazi. Da, nemoj da mi ova nakaz da dolazi na rođendan. Ne. Samo se obrazu, bilo svađaju. Sveža Marija! Evo dobro. Slađo. Slađo. Rekli da li dolaziš? Draga Slađo! Veliki šef ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i naravno što više dana provedenih u eliti. Proslava rođendana je organizovana u Dubiozi, pa odmah možete krenuti tamo. Sekund! Ulazi prvo moj dečko Nikola Škatarić, Najo i naravno Terza. Pozdrav, veliki šef! Pozdrav! Daj mi to. Slađe, dođe. Naravno. Slađena, ovo ću da čuvam. Pozdrav. Naravno, neću da dođeš. Naravno, ljubav je opušteno. Šta ti je? Znam, ljubav. Vidimo se tamo. Ajde, Nesesa, idi tamo iz Dominije. Hoću. Ide, i cupavac. Moraš ti ga da nosiš sa sobom? Pozde, pozde. Pa kako bez cupavca? Pa jeste, da ga držiš da čitaš čestitke. Daj bre. Mamin sin ide na rođendan, nema veze što mama malo kasni. Hvala, ljubav. Tetka je tu. Tako je. Ljubav, ide se na rođendan. Ide se na rođendan. Kako sam se iznervirala? Si spremna, mačko, a? Pa nisam. Zamisli kad može da me... Ja zato utorak ne volim. Brate, tu me blamiraju, bre, sa jajima, sa tim stvarima na moj današnji dan, bre. Luzeri jedni. Šta će meni Branka na rođendanu nakaza? Hajde, mama. Mama! Bebo! Idemo na rođendan. Mama. I to koji? A? Milo, milo. Ma da, čuo. 34. Užas. Ove godine se udaješ i rađaš djecu, a? Ne, još nema vremena za to. Rano, a? Nije rano, jako je kasno. Ali...